Ćao Edo, dugo te nismo vidjeli. Na samom startu te pitam, juče ili prekriče Dragana Mitar je objavila vesti da se verila. Svi je čestitao možda? E, ćao, pozdrav za vas, tek sam s puta, pa onda ne sviđa ni da prati ništa. Svakom slučaju, sve je najbolje da vas ono što se meni. Če mi se sad prvi put čujem, ali da je sretno i dugovečno na radu. Evo te opet na mestu zločina, kakav je osjećaj opet biti ovde? E, pa, nisam i na jednoj žurci bio do zadnje 4 godine, sad sam prvi put upravo spustare klajde kad sam već tuda, tu nijem se jedno. Ne, a? Jel se bude neke stare emocije? Pa ne bude se emocije, ali ne bi je bio zapalio, dobro, ajde. Bilo je turbulentno. Pa bilo je puno bilo. Kako ti se čini ova sezona, ko je bio tvoj favorit? Pa dobro, ja uvijek kažem, ja sam ti meni su bio tu on, Janjuš, to su neki ljudi koji su imali sam dobro, koji je tam, Maja, Ja jel ti se Maja javila kad je došla? Jeste, naravno, jesto. Mi smo super dugo. Znam da si pred njen ulazak dosta komentarisao vaš odnos. Pa dobro, nisu komentarisali su, nismo ništa da. Komentarisali. Pa spekulisalo se da ste na istim mestima, zato te i pitam. Kako ti se čini njena veza sa Stanislavom? Lako je njoj dobro, meni je super upoznao, sam sada upoznalo i se njegov, ok. Vidjet ćemo kako se dalje odbija. Ša i Miona, bio si u sezoni za Ša, ili tako? Ne, nisam se Ša, bio sam sa Mionom. Da, sa Mionom. Ako je njim, opet kažem, Miona mi je onako, bili smo dobri i ostali uvek. Tako da, ako je to njena sreća, se ne nadam se ne znam lično, ali... Ti si bio Mirina simpatija, ja s toga sećam. Dobro, to je, tamo je to bilo. Ali ako su oni se, tako je njima dobro, ja počavam sve ljubav. Koga bi volao da ne sretneš večeras ovde od nekih starih cimera? Pa nešto nemam, ja sam svima tim sam rešio što imam na polju. Ja im si nisam nešto previše svađao sa cimerima, imao sam svoji problema. A da se Dragana pojavi na vratima, jel bi se javio? Pa normalno, nema razloga da ne bi. Ok, neću više da zadržavam, hvala.